Prilikom izrade projektne dokumentacije za izgradnju saobraćajnice Industrijska 1 u industrijskoj zoni Minel nije moglo sve da se predvidi, kaže Dejan Ristić, direktor Direkcije za izgradnju i uređenje opštine Ćuprija, navodeći kao najsvežiji primer neadekvatno postavljenu gasovodnu mrežu u delu grada koji će uskoro postati jezgro industrijske zone. Prilikom iskopavanja, znači onog donjeg stroja saobraćajnice, u nekim delovima smo naišli na gasovod koji je na nekoj dubini koja, da kažem, nije propisna. Nakon toga smo imali sastanke sa ljudima iz Srbijagasa gde smo dogovorili izmeštanje gasovoda. Po nekom prvom projektu i prvoj nekoj zamisli, taj gasovod je trebao da ostane u saobraćajnici. Međutim, najbolje, da kažem, neko tehničko rešenje jeste da se to izmesti u trotoar. Da ne bismo kasnije imali neke intervencije na saobraćajnici, da ne bismo sekli novi asfalt, mi smo dogovorili sa njima da se sve to izmesti, da se konkretno novi priključci za sve neke potencijalne lokacije kao i za već postojeće korisnike odrade, tako da su to oni prihvatili na naše zadovoljstvo, tako da sada su, da kažem, u tom delu, ovo su pri kraju je ova deonica prema tovilištu. Izmeštanje gasovodne mreže, koja je na ovom mestu pre nekoliko godina postavljena 40 cm pliće nego što propisi nalažu, vrši se u dužini od 1300 metara. Ristić napominje da je Srbijagas prihvatio tehničko rešenje koje je ponudila Ćuprijska direkcija i ocenjuje da produžetak roka za izgradnju saobraćajnice Industrijska 1, izazvan ovim radovima, neće da ugrozi najvažniju kapitalnu investiciju u Ćupriji, podvukavši kako će i ovaj problem biti sistemski rešen. Postoje tu neki objektivni razlozi, postoje razlozi i onih kiša prilikom početka samih radova gde smo imali da su kopani rovovi za kanalizaciju, padala kiša pa su se ti rovovi punili vodom pa smo morali da prepumpavamo tu vodu i tako dalje. To nije veliki problem. Koliki su problemi ovi, recimo sada što se javili sa izmeštanjem gasovoda i problemi koji su se ujavili u nekim deonicama gde se usled tog nekog, da kažem, organskog materijala, korena, drveća i tako dalje, koji se nalaze u donjem stroju saobraćajnica, što moramo izmestiti. Znači, javljaće se neke nepredviđene količine izmeštanja tla. Ima u nekom delu nekih deponija gde su rađene neke, očigledno neke rupe, to je pre 30 godina, neki šut deponovan i to ništa ne smemo da ostavimo u saobraćajnici. Sve ćemo sve morati da zamenimo, tako da će u nekom delu, zbog realno objektivnih razloga, to morati da se malo nešto produži, možda nekih 30 kalendarskih dana. Prvi čovek Direkcije za izgradnju i uređenje opštine Ćuprija u nastavku još konkretnije ocenjuje da ovakvi nepredviđeni problemi neće uticati na dinamiku realizacije dogovorene investicije sa track lightom. Mi smo imali, s obzirom da smo malo ranije krenuli, mi imamo obavezu prema track lightu da to bude negde početkom septembra meseca opremljeno, da bude završeno. Znači u svakom slučaju mi sa track lightom imamo dinamičku neku komunikaciju, oni su ljudi dali svoj situacioni plan orijentacije fabrike u onoj parceli koja je dogovorena gde će da se izgradi fabrika, tako da su oni definisali ulaznu kapiju, izlaznu kapiju, taj kružni put. Mi smo na osnovu tog situacionog plana njima stavili priključke za kanalizaciju, priključke za gasovod, Telekom sinhronizovano. Naknadno smo i to ubacili. Znači, celu ovu aktivnost našu, znači, prati i Telekom sa svojim kanalicama da puste optički kabel. Tako da je, da kažem, malo sinhronizovati Srbijagas, sinhronizovati Telekom, sinhronizovati u jednom delu naravno elektrodistribuciju, tako da je to i naravno naših izvođača, nije to tako jednostavno, baš da se svi oni poklope, jer i oni imaju neke sisteme javnih nabavki, i oni imaju neke podizvođače, sve to treba da se sklopi, da ide u istom smeru, da jedni drugima ne smetaju, ali ide dobro. Prema slovu ugovora, vrednost investicije izgradnje saobraćajnice Industrijska 1 u industrijskoj zoni Minel u Ćupriji, kako je formalno pravni naziv projekta, iznosi 65.379.148 dinara.
U postupku javne nabavke izgradnje je poverena Paraćinskom Transkopu i vodoprivrednom preduzeću Ćuprija, koji bi, kako sada stvari stoje, ceo posao opremanja zone trebalo da završe oko 1. septembra.